Γιατί μου κλείνα, τι άλλο. Γιατί μου κλείνα. Α. Σπλέσο να σαν τι έρχονται στο πλέσο. Ουφ. Σκάφι. Treba li su još četiri donijeti ove vode ovdje, stojeti pored ovdje? Reci mi, šta je bilo, bre, kak si mi povraca, bre, šta je bilo, jovoj, ti nisam. Znaš li da si me pogodila sve? Da si me pogodila? Da si me pogodila ono... Da si me pogodila limenkom piva, ono... Da si me pogodila guaranom, znaš? Ozbor, ajde da glasi to. Šta te... Da glasi to! Ne deri se, jebote sunce, ne deri se. Ne deri, ajde, ajde popio. Ajde, ona popio. Dođe ovo voda, evo vodi. Ajde, daj. Ustani da popio se, da mu snimu. Ustani, čekaj, ajde. Pa ponosti su na tebe kako pije si, ponasa se u reality, znaš? Daj, ustani gore, jebo, ti djavo, majku ti, jebo, stavi mi tu, ajde. Ustani gore, pička ti, materina bezobrazna. Jebo li ti, djavo, majku, ustani gore, ajde. Dođi ova, popi. Ajde, dođi. Neću. Ajde, popi, ozmi, ustani gore, ajde. Ajde, dođi. Popi ovo, djavo, ko je to, ko je tu? U šoku. To je u šok sobi. Ovo je šok, ovo su šok sobe ovdje, ovo kliničko odelenje. Ovo vraćanje u život, ujutro će vizita u 9 doći da vidimo šta ćemo s vama raditi. Vizita i reanimacija ovih vrta. Dar da vas vraćamo kući, vi ćete ostati petra da se patite. Za što ti kriješ? Ja krijem, ja. Što? Pa zato. A samo mi reci jedno, jedan štica ti ovdje ćeš Mićoviću da te poskače preko tebe. Vidi bubicu, molim te, što je napravila od bubice, duže napravila. Ti si se kriču. Ja sam sad čula da si presao po štampu. Da nisi možda mislila da idem da se objesim u štampu. Ajde, gdje bi odi? Šta? Gdje bi odi? Zakon se tu oči. Probiotik. Reci mi kako se sam teo to. Kako? Šta ti? To što ti nesu po šanku, ti to mi uči. A? Što si na šanku preso. Što, kak je to vezi? Sjedi mi ona sreću. Šta mi je? Jura, pusti. Da sjedne, došli smo da te obiđemo. A što si mene obiđeš? To je moj dom sad da doleciš u mene. Jasno, ja. Adelice, da te ja sa mnom ljubim, moju drugaricu. Ajde, Zlatkiću moju malu. Ima 8 čaša vode. Si dobro? Bođe, Zlatkiću. Se lakšamo. Ima vode, može se otuširat ovdje. Možemo je oprat poslije od smrti. Pa to ono kako se zoni kad mu puste pesmi svaki put. Saznala je da sam na šanku plesao. Nije plesao, Aneli Vesara se boju. Nego je mrtav guzicom. A, vređaš mi i dalje. Pa ti si stvarno jedno divno surenje, smeće, ološ, klošar, jebeš mi sve što imam. A znaš se tamo kad sam te pogodila? Znaš kad sam te pogodila? Ja sam se pulila. Što si da mi se pulila? Pulila si me. Pulila si me. Pulila si me. Pa da me nisi pulila, sad bi trenutno bio s matorom, neđe tamo, pored nje bi ležao. Evo ti ovdje. Ovo me izaziva. Za bubicu ne me gađa da te tužim. Najem? Sjedi mi onda tu dok popričam. Aaaa, šta je? Polo sad. Ajde, drugar. Ajde. Kaže šta učini, šta ti znači, kaže, u životu šaka ljubav. Šta je bilo? A zašto? Koja? Koja cura? Jedan provocirao. Tako, cijeli. Jeste devojko normalna? Ja. Ja to nisam vidio cijeli. Aj, nos! Nos! Nosi se. Ja to se sram nije. Si bolesna toliko? Jesam.
molim. Reči to u djevojku da napravi neki kaos. Za čaše ulazi. Da. Tu ima suđa. Šta je? Ništa, sve ok. A šta se me policirao cijel dan? Evo recimo šta se me policirao. Pa, dobro ti znaš. Ne znam, ne recimo šta. Pa ne bi ti rekla, pa zato što ti uživaš u tome. Ja ne uživam. Uživa. Stani, stani, stani. Možda molim, ajde, stavi to. Ko te provocirao? Šta se te provocirao da čujem? Pa šta? Pa za sve, zato, evo, zato mi je loše. Pa zašto ti je loše? Pa zato, zbog tebe. A zbog mene ti je loše? Pa što se igraš srećo sa vatrom? A kako se igraš? Nemoj se igrati sa vatrom, razumeš što ću ti kažem? Pa dobro, polako. Pa nema šta polako. Šta je polako? Nema da se igraš sa mnom, to moraš da shvatiš. Znaš što ona sa mnom da se zajebava? Kako se zajebava? Pa eto tako. Ne znaš uopće što sam prošla dok si ti plesao na šanku. Šta si prošla? Pa evo, pita Manuela. Manuela... Nema da se dereš. Jel, zajebavaš me? Ne. Baš lepo. Baš se ponašaš kao jedna majka. Kao jedna žena majka kraljica. Sram te bilo. Pa ozbiljno jebate. Pa desilo mi se, desilo. A šta ti se desilo? Jel se tako piješ? Ja više nikad u životu pit ne jebate. Nećeš nikad u životu piti, jel? Nikad. I? Pa eto, i to. Vidiš kako je Jovana tatu normalna djevojka. Ne pije. Ne pije. Ne usta iz kreveta djevojka. Da. Jesam u pravu? Jesi. Zašto ti jednom u životu? Pa neću ja više nikad piti. Pa evo, kunim ti se. A što si pila toliko, recimo? Koliko si popila, budi iskreno? Pa popila dvije pive i viski i to je to. Dvije pive i viski? Da. Dvije pive i viski si popila, jel? Jel tako? I vino jedno. Znači dvije pive, viski i vino. Dvije pive, viski i vino. A ti se sve krivo. Što sam ja krivo? Pa ti je, zato što sam ti iznervirao cijeli dan. Ja sam samo to eksirala sve, samo da te ne vidim, kontaš. Što da me ne vidiš? I onda poslije, a sve što reče, evo sad ću te reći. Ajde. To je bubica, da ne bude naša. Ajde. Poslije, iza tu ruku. Šta je, ajde reci mi. A poslije, i... Šta? Poslije mi je prišao. Dobro, šta? Rekao da prestanem plesat tamo. Dobro. I onda sam prestala. Sa kim? Pa sa kim. Pa s kim sve čuje, a? Sa kim, bre? Vidite, ti kaži jednu sreću stvar. Pogledaj me, mama, molim te me pogledaj. Slušaj me ovako. Znači, on ti rekao da prestaneš, okej, ti ne bi prestao, slušaj. Prestala bi sam. Saslušaj me ovako da ti objasnim. Viš kako si me zavrlo. Da ti kažem, nemoj se zajebavati sa mnom, ozbiljno ti kažem. Ej, nemoj se zajebavati. To nikome dobro nije donijelo, to ti kraćevaš meni. A, ba da. Kako ne, evo, poluđi za mnom. Baš mi je, baš ono, ne znam, šta ćeš od života. Duša mala, nisi ti za bolje nego da ostaneš sama do kraja života. Ti nisi za vezu, djevojko, ni za druženje, ni za... Ti nisi. A ti jesi. Ti Ksanu nisi za narod. A ti jesi, ja. Normalno da jesi. A što sam radio danas cijeli dan? Što sam radio? E, ono što, jedan. Nemoj da ti... Zagli me. Neću da te zagli. Nekome si ti... Pogledi se. Kako ti nazivaš Ološ? Šalim se. Šališ se, jel?
što se radio danas, jel? Šta sam radio, da čujem? Znam. Pa šta? Leđi ođe na moj krevet, ne na Manuelov. Dođi ođe. Pašću na večer. Pa dođi, ajde. Pašću na večer. Pa namjerno ovo radi. Dođi, leđi, pa nećete niko ništa reći. Evo, ovdje su svjedoci. Digrec. Zatvorite ta vrata, molim. Evo, vidiš, pašćeš na čaš. Dođi. Digni ovo tamo, čebe. Pa digla sam, ajde. Jovana, jesi dobro u tebi. Jovana, dobro ti, ajde, dođi, dođi. Dođi, dođi. Pa ko te provocira? Nemoj me ljubiti po vratu. Nemoj da me ljubiš po vratu. Evo, ja ću se vratu. To je najbolje tako. Zašto? Tako. Ne što žiš? Naravno da hoću. Dobra, ajde. Ajde. Sram ti bilo ološ jedan. Može oći, da te pitam još. Ajde da te pitam, pa samo je odgovorit pa idi. Psovala si mi cijelu noć. Nisam. Cijelu noć sam psovala. Ne. Pa jesi, majde. Evo, nasloni se ovdje, ne moraš ležati pa idi. Ja jelo. Kako ti je zavotira? A kako ti? Pa još, nema. Zašto ti je provocirao pitati? Ja sam s kim te provocirao. A zašto? Sve cijel, zašto ti je provocirao? Jaj, zašto? Ja tebe nisam provocirao. Kada? Sa kim? Devojke, slušaj novar, nisam mi usta. I onda otišao da ti kupim hranu i odigla si mi pritisak 800. Jesi mi digla pritisak 800? Da, posle hrane provocirao. Posle hrane te vidio nisam, devojka. Ne, ja. Ne, nisam. Nisam ja vidio. Ne, nisam. Vidio te nisam, ne znam ni gdje si bila, iskreno ti kažem. Šta ti ne vidio, si ti bogom dana da tebe neko prati? Da si ne vidio da ću stopa. Druži, ja se pitam, izvinjavati. Tebi to jasno, ja sam taj koji izvuči na našem imenu. I sam se odlojiti. Dokad, dimiti. Dokad. Dokad se ne opametiš. Ozbiljno. Da. Dokad se ne opametiš. Kako? Kapiraš. Pitajte i pitat ćeš. Pa i sve ti je vaše imenu. Dokad se, samo ne znam dokad. Dokad ja te... Imam svoj postanak, ali ti možeš tu da me možeš. Kapiraš. Šta da se ne povodno znala prije ono kutlaču? Jo, ne bi mi se zivati, molim te, ne mojte. Šta to znači? Pa da sam te pogodila ili šta? Da si me pogodila u glavu. Pa šta? Ništa, otvorila mi u glavu. Vau, vau. A? Jel bi? Ne. Reci mi što? Nisi bilo dobro. Ha? Zobrazam se. Što ne psuješ se dobro? Što stane s jednim dan tamo na kauču? Zašto mi to radiš? Na kojem kauču? A zašto mi to radiš? Zašto? Jesmo neki drugovi ili smo pa nešto? Pa jesmo, ali zašto to radiš? Nemoj da se deraš pala narod da ne polomim ove sve ove gore ove plafone. A što radiš te? Šta? Ovo je ti danas. Koja je danas? Pa što je? Reci mi koja je. Pa znaš da je ovako, evo. Noge, evo ovako, je li to normalno? Sa kim? Da. Sa kim? Je li normalno to pitan, pa znaš što je neće? Zericu spava narod. Spavaju. Ne znaš ovo. Koja? Koja? Ko? Jo,
me ne. Ko drži noge, evo reci mi ko? Niko. A reci mi ko? Hoćeš mi reći ko? Zatim me. Ko drži? Ko drži? Reci mi ko? Jel? Ko drži noge? Znaš mi da. A? Znaš. Ne znam ko reci. Ajde čujem ko. Znaš? Ko drži? A što si namazan? Nisam, djeci. Pa nisam, djeci. Pa nisam, djeci. Mama moja, moja mama. Je li, stvarno? Da. Pa baš lepo. Tvoja mama. Da. Tvoja mama, ja? Da. Ničega. Ozbiljno. To viš da je lijepo tako, jel? Pa što ti onaj... Šta? Podsjetiš što sam radila. Šta? Podsjetiš. Što podsjetiš? Šta sam radila? Neću te podsjetiti kad se ponašaš jako ružno. A zašto? Što sam plesala? Kako plesanje, družno? Znaš ti koliko mene ti interesuje? Što sam tebe ljubakala tamo? Ma ne to i to me isto ne zanima, razumiješ nego što. Ponašaš se, psuješ, vrijeđaš. A šta ti psovala? Šta si mi psovala? Da, šta? Sve što imao si psovala. Pa jedno sam ti. Uvijek je ti normalno, slušaj malo. Nemoj se sa mnom zajebavati, ti jasno? Da li ti je jasno? Nemoj se zajebavati sa mnom. Ti se zajebavaš, zajebavati. Nemoj, vratit ću te u drugi raz. Sram te bilo, pa ja. Pa sram te bilo, pa dobro. Šta je? Pa ništa. Ha? Ništa. Fino da funkcionišeš sa mnom, ti se ponašaš skoro... A što ti fino ne funkcioniš? Ja sasvim normalno. A kako se mi ti tamo ono radi? Ko je? Pa znaš li dobro? Ko je? Znaš li ja to radim? A znaš da čuš neko i da... I da tako... E vidiš kako... Kako mi to jadi. Ja... Vidi jadice jedna. Neću da te vređam. Vidi. Lepo mi je bilo sa to uzeti sad objasnio sam ti kako to funkcioniše kad se sa mnom zajebavaš. Laku noć. Baš mi je žao, voljela bi ti da ja budem tu sad.